baš do lokalu sam, sama sedim i čekam, nema niko da se javi gdje dođe. Aha, a koga tražiš? Pa tražim dečka iz Tutina jer me prevario i rekao mi je čekajte me ovdje, sedite, ja ću da dođem i nema ga. Kojeg dečka? Pa dao mi je ovaj broj, rekao je ja sam taj i nazovi, on je fin i lep, lav, dečko inače me privlači takvi. Ja sam nazvala, ako ste vi to, ja sam ovdje zaista sama i ne znam gdje da se snađemo, ne ostavio. Na koje mjesto? Pa evo me ovdje, ja ne znam koja je ovo ulica. Tako da znam da se snađem, jedino neko ako dođe da pitam, šta znam. Na koje mjesto? Pa evo ovdje, kako... Gde je to? Od autobuske. Izvinite, jel mogu par pitanja da vam postavim ako niste zauzeti, ako nemate neko... Jeli, da li ste oženjeni? Ne. Niste? Ne. Ja stvarno volim da se zabavljam i tako to uživam u životu i... Aha. Volim da bi da nađem zaista nekog ko će da me, šta znam, za propast i da me zadovolji, jel... Vi ste... Da. Da. Jel možete vi to? Moramo. A, izvinite, jel mogu ovako da pričam sa vama malo o intimnim stvarima? Slušaj, moramo da se vidimo kod autobuska. Da? Za 5 minuta. Pitaću gde je autobuska, izvini. A jel možete da mi kažete koliko vam je penis? Penis? Da. 23 centimetara. 23. A kako ste to... Jel ono, kako kažu, kako se to meri, s glavom ili bez glave? Ili? Bez glave. Bez glave. A, izvinite, da li ste osunećeni, kao što kažu muslimani? Ili? Da. Jeste, znači sređeni ste, sve to je sređeno i uređeno. Da, duša. Dobro. A reci, ljubavi, da li volite da ližete i to ja? Da, u to uživa. Uživa tu to, ne znači. E, zaista, baš ste okej. Ja volim takve osobe. A kako volite, da li volite dozgo ili dozdo? Kako on to odgovara? Ja, kako koje hoćeš, ja volim tako i tako. Aha, a u bulju, jel možete u bulju da gurate i to? Hvala Bogu ti hoćeš. Da. E, stvarno ste okej, stvarno ste super. E, vi meni baš nedostajete ljubavi. Aha. E, i sad, a li bi mogli da me... Vodite kod vaše kuće da prenoćim, jer ja zaista ovdje ne mogu to. Aha. Dobro, ljubavi. A, je li volite da ližete dupe i to? A, sve. Sve volite. Sve, dobro.